Misliš si da sam ja? Ne u glavu, ono. Janko, na stepenicama bio, vrati, na onim tamo. Brate, aj nagni se malo unazad. Okay. Samo malo se nagni unazad. Ne, šta bi šta. Možda kuglica, možda neka prljavština, kosa. Samo se opusti i uživaj. Za život. Samo skloni, samo skloni. Ima ti on završen. A bukvalno ako se vadi kroz prozor. Sedi dole, sedi dole. Sedi samo. Ne da čučiš, sedi. Sam, ma sedi čoveče, poslušaj me kad ti kažem. I zabaci glavu. Ne, tako, ne tako. Samo ti uživaj i opusti se. Samo se zažmuri. Zažmuri. Dobre. Daj mi to sranje, daj mi novo. Ne, rukama, pa jebi se. Ne rukama. Evo ti ovo da se umiješ. Janko, makar me slike. Imaš, brate, na snimku kako te leči. Daj mi to sranje. Brate, lije, brate, ne znam ni nešto. Ovdje nije ti ništa. Koza, brate. Ja znaš, ovdje je jako tanka koza, brate, ne ti treba za... Curi previše, ne znam da li neki... Nije ništa, brate. Venu, dobro si. Kapila... Evo ti... Držit ću ja, držit ću ja. Uzmi, izvini, još jedno. Jebi ga, nešto vam se, ajde. Uzmi ovo. Pusti i samo se umi. Umi se ti s ovim. Ajde, moram krvni bručima, ajde. Pa ajde, to ti kažem. Sebe. Tako je. Krenuo se stepenik, znači ovoliko ti je vjerovao čelo sam. Pa i... Dajte još vode čovjek da može da se umije. Čekaj, nemoj još. Da, pa sad ćemo zavisno, brate. Ajme, skini ovu pušku. Zavis samo, brate. Kaže se replika. Da, to. Evo ti tu. Kad treba još vode. Jel... Jel ima? Znači šta, igrite vi, šta sad, brate, ko je izbog mene? Dok se ne sanira, da. Dok se ne sanira ništa, daj taj gdje je, odmotaš, zavij taj. Da. Čekaj, ja ću to obriši, ti. Žuri. Dobro se ovo jačanje na čalu. Napravio ti je rog. Vizu i niju, brate. Dobro, pa muško, brate. To ti je to. Dobro, pa šta je? Brate, nije to ništa, ja sam krvario ko svinja. Brate, ko da su klali svinja. Ne, zato što ja ali, mislim, shvataš referencu. Daj, drži ću ja pritisnuto, nema šta. Brate, ne znam, sedi ti i uživaj, dok te ja držim. Ha, me sređuš, daj, ne šminkam. Brate, kad dola, ne znaš kako će sad to... Žmuri na ovo oko. Možda te sačekaj neka sestra naša, ti sad krva. Još može imati što, samo neću te brkne, ne brini. Gdje ćeš vaši sestru gdje? Pa evo ti opereš ruke, to možeš. Nada. Ma dobro, ne vidi džobi naša. Dajte još malo gazi. Daj, držit ću ja pritisnu, dok ću. A nije fora da ti držiš zato što mnogo krvariš. Pa znam da... Samo mi kaže da ste pritisnu na mesto ili sam ispod. Da, ostavit ću jako. Ajde. Stisni samo jako. Tresiš se ko prut, zbog toga ne bi trebao ti ništa i trebao si da sedneš. Jer krvariš kao svinja. Da, ima stolicu, ima daj stolicu, stolicu na sred terena. Stolicu iz garaža. Nemate onaj prašak, nemate u tome ništa. Bivacin? Nema, mora da ima. Ne veš, dimu to. Neki kapilar ili nešto mi pogodio ti ovako čuri. Jebeš u mater, ja uvijek nosim sad ko za kurac ti se ponio mi onaj prašak. Kad sranje, znaš, kad te kokne metak pa sipa. Ovo si američki film. Dressing onaj, da. Si ledo? To je. Kako treba da znači da... Ovaj čovjek ga je pogodio, to je Didi. Meta. I mene je pogodio, smrad! Moj današnji učinak. Znaš šta si radio čovjeku? Ja mi se neće dolazim, brate. I de Janko? I on neće biti medik.